Kako ide, šef? Dobro, dobro. Treba li vam neko stručno lice? Ha? Treba neko stručno lice, da treba šef. Jedan zid pa će, kažu, još jedan gore. Da. Dva zida. Što je sigurno, sigurno. Su šipovi. To se ubacuje u zemlju. Armira se i onda se ubaci beton. To je izgledalo ovako. Ovo su mali šipovi, sad se prave veći od 30 metara. A gore se pravi još jedan zid da se smiri sarlak. Ovo sad samo kao informacija sa Dušanom Ivkom ćemo razgovarati kad dođe iz Beograda.